Dobroveče, poštovani gledalci. Volimo kad nam muzičko dobroveče poželi orkestar Miloša Pavlovića, Kike, ovi sjajni momci zaista obraduju i Vesnu i mene, a večera su sa posebnim razlogom sa nama. Tako je, i sigurna sam da obraduju jako i vas, obzirom na to da nas nekoliko utoraka nisu bili sa nama, potpuno opravdano, jer su rasprodati, kako nam kažu, neki upućeni, boga mi, do 2025. Tako da ukoliko imate u planu da vam ovaj sjajan orkestar bude baš na vašoj možda svadbi ili na krštenju, brže bolje imate telefon na našem YouTube kanalu, zovite Miloša da što pre zakažete svoje veličanstvene trenutke. Ali mi imamo i posebnu... Veličanstvenu? Ne jednu gošću, imamo dve gošće. Tako je, ali o tom potom. Idemo prvo na reklame. Evo nas, poštovani gledalci, nakon najlepših grandovih reklama ovde u studiju, rekao smo da imamo dve gošće, a jednu fotelju za sada. Ja se nadam da sledeće godine u ovo doba će biti jedna mala fotelja kraj nje, ona će biti tu i da će u nekom sad narednom periodu kada bude uživala u svom najlepšem stanju u životu, odmoriti tako glas da će, ja u stvari ne znam da li će moći bolje da peva, ali mi obećavamo da ćemo sledeće godine u ovo doba imati jednu malu stoličicu tu, nju kraj nje, i mi ćemo uživati i ona će nam pevati. Tako je, Nadica Demov sa nama i buduća mama jedne divne devojčice. Ako Bog da i sve bude u redu kako treba, a nema razloga da ne bude. Nadice, zdravo. Tako je, dobro veče. Hvala vam. Dobro nam došla. Bolje vas našla. Hvala vam na predivnoj najavi i ja jedva čekam prosto da dođe taj period kada ćemo imati još jednu stoličicu. Jo, pa to će biti. I da pevamo svi zajedno. Da. Znaš šta, ja mislim da ona i ovog trenutka uživa u svemu onome što radiš, što pevaš. Sad je rekla, izvini što ti prekidam, dok je Kika i orkestar uvodno kolo, ona je igrala. Javila se, da. Da je to, da, prisustvuje i ona. Igrala je. Reci mi, kad je termin? Termin je u novembru, 6. novembra. Bravo. Sada, ja se nadam da neće nešto prekoračiti puno, ali srećna sam što će biti Škorpija kao ja. I o tome sam uvek maštala i... Eto, stvarit ćemo. Ostvarila ti si želja. Nadice, znamo da pevaš vrhunski, čućemo i večeras kako to zvuči u tvojoj interpretaciji zajedno sa našim sjajnim orkestrom. A jesi li uvežbala možda neke dečije pesmice? Ili učiš još? Dečije pesmice slušam već 5 godina od kada se rodila moja bratanica. I onda znam ja uglavnom sve one najaktuelnije, što bi se reklo, mama voli bebu i tako dalje. Jednom se mravu spava. Jel čitava porodica sad očekuje s nestrpljenjem princezu? Pa kako ne, pa naravno. Jeste li, tvoj izabranik se zove Damir, pozdravljamo ga ovog puta. Jeste li možda izabrali? Ja posebno, moram da kažem, ja posebno. Pozdravljam, Nadica zna zašto. Damir je u Berlinu. Moj sin je u Berlinu i kad god nešto treba, Damir i Nadica su tu i da priskoče i ja zato želim javno da vam zahvalim na tome. Zaista ste divni. I ja se javno zahvaljam u Draganino ime zato što ste divni prema našem Bobanu koji je u Berlinu. Dakle, Damire, poseban pozdrav za tebe. Tako je. Hvala srca. Ali ne smemo da zaboravimo nikako i čitavu Suboticu. Pozdravljamo i njih. To su naši stari znanci i apsolutno čitava tvoja porodica. Ja hoću gledalcima da kažem, s obzirom na to da si ti u specifičnom stanju, odnosno u divnom drugom stanju, mi smo se dogovorili da ćemo prvo snimiti tvoje pevanje. Je li tako? Tako da znate zbog čega je Nadica u jednom trenutku u fotelji, a sledećeg trenutka je na sceni. Prosto ćete imati jedan mini koncert, a Nadica će biti naš muzički urednik. I ona će zajedno sa Kikom odlučiti šta smo mi to večeras pripremili za vas. Odebrali smo jako lepe pesme i verujem da će da se dopadne gledaocima. Jesi birala, pored svojih pesama, naravno, koje ti se dopadaju, koje voliš i koje si u krajnjoj liniji snimila zato što su ti drage, jesi birala pesme koje slušaš u određenim trenucima ili koje voliš da pevaš u određenim trenucima i koje te vezuju za neke trenutke vrlo značajne u životu? I tekako. Ove pesme sam birala onako što bi se reklo od srca, jer nekako u dubini duše ih obožava i volim da ih pevam onako za svoju dušu. I verujem da će to publika da prepozna. Da.
Tvoje pevanje i tekako hoće da prepozna, veruj mi, i da se, pored toga što će da uživa, verovatno će se i čuditi, jer čini mi se da kako godine prolaze i kako vreme prolazi, da si sve bolja i bolja. Bez obzira na zaista mukotrpan rad i puno staža koje imaš i posla i sati i sati pevanja samo na jednom. Na jednom nastupu. 11 godina. Da. Sad ćeš nam pričati, ali ajmo prvo da znam da svi jedva čekaju, odnosno vi jedva čekate da čujete Nadicu. Mi smo imali tu privilegiju da malo uživamo u njenom pevanju i njihovoj svirci. A sad ide onaj naš čuveni džingl, a onda Nadica i orkestar Miloša Pavlovića Kike samo za vas. Da te nemam ja, u mojoj duši sve je s tobom cvetalo. Sad uvelo je i nestalo. Životu zlo i dobro s njim da deliš,
nađeš ljubav da nijednu za života ne poželiš, nekog da te sve razume, ko je jak za tvoju slabost, nekog ko sa tobom ume, neko s njim da čekaš starost, ko bi poslednji na svetu ostao kad život boli. Nađeš neko ko ja tebe, da se kaješ što ga voliš. Ti si samo lep, savršen smo par, da zadiviš sve. Imao si dan, ideo bi sve, a ne ti što znaš. Istinu, da si moja savršena laž. I nekog da ti žao nije, i da umeneš zbog njega. Nekog da ti osmeh čuva, ko pred tvojim strahom stoji. Kome si u svemu prva, i nekog da ga zoveš svojim. Ko bi poslednji na svetu ostao kad život boli. Nađeš nekog ko ja tebe, i da se kaješ što ga voliš. Ti si samo lep, savršen smo par, da zadivim svet. Imao si dan, video bi slep, a ne ti što znaš trulu istinu. Sve prestane i da opet budem kao.
više me boli, da bih mogla sama. Oko mene svuda je neprozirna tama. Ako još u tebi ima ljubavi, daj mi snage i pomozi mi. Bitku sam izgubila, ali nisam rat. Ostani uz mene, budi mi ko brat, da mi pomogneš da sve prestane, da opet budem kao pre. Bitku sam izgubila, ali nisam rat. Ostani uz mene, budi mi ko brat, da mi pomogneš da sve prestane. Nadice, stvarno, sve što smo rekli, to smo upravo imali priliku i da čujemo. Mene sad zanima, da li sad u ovom nekom periodu kada ćeš odmarati, prestaćeš da radiš, je li tako? Da, da, da. I odmaraćeš se, i Vesna i ja smo u jednom trenutku zaista obe rekle, pripremajući se za ovu emisiju, stvarno si zaslužila malo da odmaraš. Da odmorim. Hoćeš moći malo da se navikneš na to, kao ništa ne radiš? Pa teško, realno teško, pošto sam ja svaki vikend bila iz zemlje u zemlju, iz grada u grad. Biće mi onako malo teško, ali znam šta me čeka i radujem se i verujem da će mi prijati. Jesi isplanirala kako ćeš da provodiš vreme? Pa iskreno jesam, jer ova godina je bila takozvana ova godina, ali pripremit ćemo za sledeću. Ova godina je trebala da bude posvećena mom drugom albumu, ali to se neće desiti ove godine, zato što ima nešto lepše ove godine što će se desiti, pa ćemo to ostaviti za sledeću godinu, tako da ću ove godine, kada bude krenula moja duža pauza, da se posvetim pesmama i studiju i to ću da pripremim sve ove godine, da može da bude za sledeću godinu spremno. Damir, ti trenutno živite u Beogradu. Da li to znači da ćete i ostati nakon rođenja bebe ovde ili ćete putovati Berlin, Beograd, u zavisnosti od toga kako beba bude diktirala pravila? Da. To još uvek nismo nešto odlučili, ali pričamo na tu temu često, tako da ćemo ubrzo i to znati. Jel učiš nemački? Ne. Možda bi trebalo da počneš. To mi je i najveći problem, u stvari. To je najveći problem, ali što se kaže, kad nekoga voliš, onda ćeš učiniti sve i da to bude sve onako kako treba. Da, i to će brzo biti druga stvar, nije ti uopšte strano. Toliko puta si bila u Nemačkoj, da li si možda uspela nekada da izbrojiš? Koliki je to broj puta bio, što privatno, što profesionalno? Nisam, više sam. Nekako imam utisak da si najviše radila Nemačka, Austrija, je li tako? Da, najviše. Pa dobro, i Francuska. Da, i Francuska, da, Pariz. Šanzelize, hodale su ove nogice, Šanzelize, mnogo puta. Jesmo, Boga, išli smo svuda, ali najviše je bila naravno Nemačka, Austrija, Francuska, ali po Nemačkoj sam onako ostavila pečat za ceo život, da me sada onako... I privatno i poslovno. Bukvalno, da. Pa eto, život je tako odlučio. Sad ja hoću da kažem nešto što je jako pravedno da se kaže. Dragane i ja smo upravo o tome i pričale u Šminkernici. Vrlo često, od kad je Nadica predstavila svog izabranika i rekla da će postati mama, vrlo često moje kolege vole da kažu da uvaže tvog budućeg supruga i da kažu kako on jako imućan, uspešan poslovan čovek, čovek koji izuzetno dobro zarađuje i da je sad tebi vrlo lako. Hvala Bogu da je tako. To jeste tako i mi još jednom pozdravljamo Damira. Ali ono što je istina, Nadice, i što smo se Dragane jako komentarisali, da si ti toliko radila i pošteno zaradila svaki dinar koji sada imaš i da Bog da imala pet puta više svakog dana. Jer to stvarno zaslužuješ. Hvala vam od srca.
Takođe vama želim. I druga stvar, nezavisnost i finansijski. I o tome govorila i prosto u ovoj emisiji negde i naše godine dozvoljavaju da to pitamo vas koji dolazite ovde jer ste znatno mlađi, mlađi od nas, i da pohvalimo pre svega to da si zaista kao žena, kao žensko uspela da stvoriš i da budeš potpuno finansijski nezavisna i zaslužila si apsolutno svaki dan sad naredni koji ćeš da odmaraš i uživaš. Mimo toga da li je tvoj suprug imućan ili ne, to hoćemo da kažem. Tako je, slažem se sa vama, naravno. Mislim, hvala Bogu da imam čoveka pored sebe za koga ne trebam da mislim za budućnost, nego on misle za moju budućnost i ja sam zahvalna Bogu na tome. Ne finansijski, već ovako za život i za budućnost života, ne samo finansija. Srećna sam zbog toga. Ja mislim da sam zaslužila od Boga takvog čoveka. Toliko sam godina radila i naradila se, namučila se da mi je Bog poslao čoveka koga imam pored sebe sada i zahvalna sam na svemu. Jeste. A jel tvoj čovek i ti volite istu vrstu muzike? Pa na svu sreću da. Da. Na svu sreću. Šta on najviše voli? Da ne voli narodnu muziku, to bih haos bio. A šta najviše volite, šta najviše voliš da mu pevaš? Je li ima neka vaša pesma posebna? On je obožavao našu legendu Šabana Šaulića i on je nekako i sve neke njegove pesme i starije, za koje čak ni ja ne znam, on zna. Tako da sam pored njega i neke pesme naučila dodatno, ali voli on kad ja njemu pevam i od Vide, i od Cece, i od Zorice. Mislim, ima tu par pesama, ali onako kad uđe u čašu, što bi se reklo, onda mi traži od Šemsa Suljakovića. Ono kad sednete za sto, pa uzmeš mikrofon. Da su suze biseri. Malo je tužna pesma, ali istinita. Jesi li možda večeras izabrala da je pevaš? E pa, nažalost, nisam. Ne, ne. Dobro, to će kada dođe sa princezicom. Kada dođe sa princezicom, onda će to tati i suprugu da peva. Tako je. Da li to znači da vi u autu imate nekako već uigran repertoar kada, recimo, se vozite, ako ne idete avionom od Berlina do Beograda ili kada putujete, zna se playlista šta se sluša? Pa naravno, kod njega se zna, kod njega je konstantno onako stari narodnjaci, znači to se konstantno sluša. Pa gospodin čovek. Pa gospodin, da, ja ponekad onda... Malo ubaciš nešto brzo? Pa malo i brze i malo onako i strane pesme, na primjer turske neke pesme, grčke pesme, bugarske pesme, malo da promenimo žanr, ne može non stop isto. Da, mogla si večeras da pevaš nešto tursko, ali ajde kad dođe princeza, da sad te ne mučimo, pošto si uspio. Koliko pominjemo princezu, da li su se tata i mama odlučili za ime? E pa nismo još, imamo već 3-4 imena, onako malo su specifična po meni, jer nisam baš htela da damo ime, da bude ne svakidešnje, to mi je bila želja. Tako da imamo 3-4 imena, ali još nismo nešto odlučili. Jel u ta 3-4 imena ima možda Vesna i Dragana? Možda. Rekla je da želi da budu ne svakidešnje imena. E pa neću da kažem. Pa ko da se pa često neko zove Dragana i Vesna? To je baš onako... Toliko redko i neobično. Toliko redko i neobično. Da, dobro. Hoćemo onda sad da idemo na... Još jednu turu pevanja. Tako je, jedno čeka. Meni je toliko žao da ne uživamo u ovoj muzici, a da što manje pričamo. Naš džigl, a onda uživajte. Thank you.
to ne verujem ništa. Prođe pored mene kao da me nema. Vidim ima ljubavnih problema. Kaže njegova su osjećanja čista. Ma ja mu eto ne verujem ništa. Prođe pored mene kao da me nema. Vidim ima ljubavnih problema. On se smeje kada mene nešto boli. Takve kon samo majka voli. Hajmo sestro sada mi iz ovog grada. Neka nađe sreću uz princezu treću. Samo majka voli. Hajmo sestro sada mi iz ovog grada. Neka nađe sreću uz princezu treću. On se smeje kada mene nešto boli. Takve kon samo majka voli. Hajmo sestro sada mi iz ovog grada. Neka nađe sreću uz princezu treću. Sam sama nije ovo
sam ti jastuh kad padneš, ruka tvojoj ruci kad staneš. Pjela sam ti što nisam sebi, dobro je tebi. Živeo si kako si hteo, kidao me deo po deo. Sam od sebe prestao ne bi, dobro je tebi. Sudi mi po lepoti, to je moj greh i moti. Kad nemaš ništa drugo, pucaju to. Što boli to me jača, moj smeh na zidu plača. Sad nešto ćeš čuti, kad budeš odlazio. Evo nas u studiju, a u nadice. A u nadice, ja sam se preznojila. Da, joj, da. Ja sam, boga mi. Stvarno je, ono što smo rekli na početku, zadovoljstvo te slušati. Reci mi, molim te sada, evo, rekla si, otprilike planiraš da pripremaš nove pesme. Hoćeš ulaziti u studio, hoćeš ih pevati sada ili sada ćeš ih odmah pevati? Pa ja mislim... Pa znači, ipak ti nećeš odmarati. Pa, to mi je okej, to mi nije nešto puno naporno, jer ja generalno i volim studio i volim, uvek sam za nove pesme i nekako imam uvek neke nove inspiracije kada su nove pesme u pitanju. I verujem mi da jedva čekam, nekako sam željna. Jes da je prošlo godinu dana od albuma, ali eto, ja sam željna za nove pesme. Dobro, ali to je potpuno ispravno. Ona će sada otpevati te pesme i kad se beba rodi, dok se bude bavila bebom, pusti se to da izađe i onda je prisutna. I onda ide na spotovi. Jes, pa nema pauze, nema potrebe. Mislim, da Bog samo da bude sve kako treba i ja već imam plan za sledeću godinu i sve je to već pripremljeno. Reci mi, trudnoća te verovatno iznenadila, bilo su sigurno dogovoreni poslovi, jel tako, do kraja godine. I sećam se da smo se pre jedno, dva, tri meseca čule... Ne, bih ja baš rekla da je trudnoća iznenadila, ali dobro. Ja ću malo ovdje da iskoristim lepezu. Svi znamo šta treba da se radi. Dobro, to je zbog toga. Dobro, dobro. Ne, ja kažem, posao je bio sigurno dogovoren do kraja ove godine. Međutim, sada je to sve moralo da se ispomera. I negdje pre jedno, dva meseca smo se čule i dopisujemo se i ti si mi rekla, ono, stavila prstić i rekla, molim te, nemoj ništa da kažeš, imam sutra pregled zakazan. Je li to bio taj dan kada si saznala? Taj dan, ali bukvalno. E, neka smo srećne ruke. Da, mi smo se vratili sa Tajlanda i prvi pregled je tada bio i eto, bio je srećan. Da. Bravo, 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 to je divno. A šta kaže, kako, mislim, verujem da jedva čekaš i to. Znamo kakva si tetka, da stalno stižu pokloni sa svih strana. A jel misliš da ćeš biti stroga mama, nežna, ili će Damir biti taj koji će
biti stroga, ti popustljiva. Pa ne verujem da je, taj, da je Damir baš taj. Pazi, devojčica je, devojčica, a on je... Da, ona će da ga vrti tome. Oko malog prsta. Jeste, pa normalno, pa devojčice, pa ja znam kako sam ja sa ocem svojim. Sa svojim tatom. Pa naravno, i dan danas je tako do duše. Ja sam tatina, mislim naravno i mamina, ali više sam tatina. Što se toga tiče, mislim da, da će on biti onako mekši sa, sa njom, a ja... Srednje. Ajde, neću da kažem. Videćemo, da. Ovoga, biću pola-pola. Da, vidimo se sledeće godine, u stvari bez veze da pričamo o tome, ali sledeće godine u ovo vreme, pa ćeš nam reći koliko se... Kad budem došla besna, nervozna. Kad bude onako sve suprotno od onog što ti želiš, jer prosto gospođica će imati svoj ritam koji ćete vi morati da pratite. Tako je. Pored pesama, sada dolazi i taj deo vremena gde ćeš moći da se posvetiš svojim drugaricama. Nekim stvarima koje prosto, eto, nisi mogla. Nisi mogla da ideš na ručkove, kafe, večere, onako opušteno kako si ti planirala. Da ostane u krevetu ceo dan, da gleda filmove. Gledanje filmova, čitanje knjiga, serija, svega, mislim, ono... Stvarno nešto što zaista nisi mogla. Ja ne znam kad si mogla to da stigneš da gledaš. Pa nisam. Mislim i da radiš i da imaš ono dan za lenčarenje gde si potpuno lenja, gde te brzi. Bilo je malo takvih dana. Pa to zato kažem, zato što svedoci smo od trenutka od kada si se takmičila. Ja sam 14 godina ušla u takmičenje. Jeste, jeste. I od tada je krenuo čitav mašina. I 11 godina već radiš kao punom parni valjak. I sa kim ćeš da nadoknadiš to vreme koje nisi uspela za sve ove godine? Pa kao što si rekla, mislim, naravno najviše i sa porodicom i sa njima sam onako... Nisam baš nešto često bila. Naravno, sa najbližim mojim prijateljima i sa mojim čovekom. Da. Pošto smo i mi onako malo... On je za svoj posao, ja sam okrenuta svom poslu i to je normalno. Jesi u Beogradu porađaš? Pa to ne znam, ne znam još uvek. Ne znam još uvek, ali imamo dve opcije. Opcije naravno, Berlin, Beograd. Opcija B je Berlin. Sve na B. Sve na B, tako da je sve lako rešeno. Gde god da bude, samo da bude kako. A jel sada uživaš u muzici ili ne? Ili u stanu tišina? Pa iskreno, ja uvek nekako volim tu tišinu kada dođem, jer prosto mene uši bole više i od muzike i od svega. Pogotovo ovamo gde ja radim privatne proslave i to stvarno, to nekada stvarno bude prejako. I kada dođem u... Pogotovo kad uđem u auto, kad čujem radio, onako malo da radi, ja samo kažem, ugasi sve, neću ništa da čujem. Ako može i auto da se ne čuje, bilo bi dobro. I onda kada dođem kući, naravno to su filmovi i isključujem se totalno iz sveta muzike i to mi stvarno prija. A nekada mi se traži, mislim, traži mi se naravno, to je moj život, to je moja prva ljubav, to je... Muzika je nešto prvo što sam u životu zavolala. Ali primetila sam da si jako kolegijalna i da često izlaziš svojim prijateljima u susret. Videli smo te, Aleksandra Mladenović imala promociju albuma i svoj rođan. Bila sa svojim Damirom. Emir Habibović je slavio prvi rođan svom detetu. Takođe ste bili. Dakle, odazivaš se na te, družiš se. Nisi se povukla skroz u legalu. Pa nisam. Pa kada sam dobro, hvala Bogu da mogu da odem. Kada nisam, onda... Ne, znaš šta, i sada je prošlo vreme virusa, da ne pričamo čega, kako i šta, i prosto, mislim, ono, negde peti mesec, pa se i lakše diše. Pa da, mislim, čuvam se ja i dalje, naravno, ne ljubakam se, ne grli se baš sa svakim. Pa tako je. To mi mama prvo rekla, nemoj da se grliš, da se ljubiš sa svakim, vladaju virus. Pa znaš šta, mi zaista ne treba. Pa je, ja sam joj rekla na rođendanu kod Aleksandra, ne sećaš. Da. Ona je htjela da me poljubi, ja sam rekla, stani, nećemo se ljubiti, nemoj ni sa kim da se ljubiš. A samo si mi ti rekla, svi su mi prilazili grli, ljubi. I ljubili stomak, ali to su sve moji prijatelji, mislim, ne mogu se... Dobro, pa dobro, jeste, ljubav, ne može čovjek nekako da se... U svakom slučaju, ona će biti muzikalna, tu nema govora. Pa vidiš da je odreagovala već na polo, već se javila, počela da mrducka, tako da... To sigurno. Još kad slušam neke balade, neke tužne pesme, ja krenem da plačem jedno dva sata, ne mogu da se smirim, ja kažem, ova će biti emotivna na mamu 100%. Tamara Milutinović je takođe trudna, ona rekla nam je da takođe očekuje devojčicu, Ona će prva, da, čuvamo se mi često, savjetujemo se. Jel razmenjujete iskustva? Da, da, pa naravno. Uglavnom su to teme za kreme, kako da ne dobijemo strije, mislim, to je najveći problem ženski. Ali čujemo se, da, baš mi je drago za nju i drago mi je da je konačno srećna i ona je zaslužila zaista. Jeste, stvarno jeste, da. Hoćemo na reklame. Pod obavezno. Da. Javljaju da moramo. Nebojte se, naše reklame su...
Lepe, što bi Dragana rekla. Kratke i slatke. Tako je. A odmah nakon reklama Mi ne pričamo, opet imate Nadicu i divan koncert. Uživajte. Ti budi daleko, ti samo budi daleko, zelena rijeko davnih pomačkih snova. Ja sam se zarekao, ja sam se davno zarekao, da u moj život nikad neće useliti nova. Sve je laž, samo pusta laž, što se oko nas u krug vrti. Смерти ženi ja
što moje za srećanje. Dao sam joj svoju sliku, jer nema dok ništa drugo. I napisa kome reči, jednoj ženi za srećanje dugo. I napisa kome reči, jednoj ženi za srećanje dugo. Lutala si ko zna kuda, pa se meni vratila. Kao krčmar lošeg vino, ljubav mi podvalila. A ja kao da te ne znam i kao da ti dugujem. Puštam te u život svoj i tvoje laži kupujem. Slepo vidi, ti me nikad i nisi volela. Stuk probala, samo tuga i praznina je za tobom ostala. A ja kao da te ne znam i kao da ti dugujem. Puštam te u život svoj i tvoje laži kupujem. Dođeš samo kada teško ti je, odavno ti ništa sve to nije. Suzu bi mi iz oka ukrala. Nemam snage da ti kažem, idi, da me ne voliš i slep to vidi. Ti me nikad i nisi volela. Dođeš samo kada teško ti je, odavno ti ništa sve to nije. Suzu bi mi iz oka ukrala. I slep to vidi, ti mi nikad i nisi volela. Ja ne osim doma u srcu tvoj, osim tebe nikoga na svetu nemam ja. Ja nemam drugi dom, osim doma u srcu tvoj, osim tebe. Svetu nemam ja. Ko će ruku da ti da, kad vremena dođu zla? Ko će, ako neću, ako neću?
Evo nas ponovo, poštovani gledalci, u studiju. Slušali smo opet divne pesme, opet smo slušali divan glas. I reci mi u odabiru novih pesama, ovaj nekako poslednji album jeste bilo i brzih pesama, divnih spotova, fantastičnih fotografija. Potpuno si sebe predstavila u nekom drugačijem svetlu, kao neka nova Nadica. Da li ćeš sada insistirati na baladama ili će biti nešto drugačije? Molim te da insistiraš na baladama. Savršena laž je moja himna. Jest, jest. Da, to znam, da. Pa nekako sam to ja. Ja najviše volim balade i stvarno nekako dam maksimalno sebe u tome, jer nekako to najviše i osjećam. A da ne budu balade, mislim, ja ne bih mogla da funkcionišem bez toga. Svakako da će biti balada, bit će i naravno i malo moderniji fazon ovo što se danas sluša. Mislim što ja, a šta naravno... je to modernije? Šta je to modernije? S obzirom da, evo, Vesna, ja znamo na privatnim veseljima na kojima si prosto kraljica, tu nema govora, zaista. Način na koji radiš i koliko ih pre svega radiš i koliko te traže naši ljudi svuda po svetu. Potpuno su drugačije pesme i drugačiji repertoar od onoga što ti snimaš i od onoga što si do sada prezentovala i pokazala široj publici ko nije imao priliku da te sluša na privatno. Jeste, pa da, to su privatne proslave, uglavnom to su punoletstva, krštenja, svadbe, naravno. Da. I tu ide totalno neki drugi repertoar i mislim, naravno, ja sam sve te pesme i naučila, ali 90% ja pevam i svoje pesme, što je za mene stvarno veliki uspeh i to mi je nekako i bio i cilj da publika traži moje pesme. A što se tiče tih novih, kao navodno, pesama, pa ja nekako ne bih nešto volala preterano da bežim od svog fazona i svog žanra, ono što najbolje pevam, nego da bude neka tu, ta neka sredina. Ja sam rekla i u mom životu je i novi saradnik Braja. Do sada nisam radila sa njim. Da. Mislim, radila sam za prvi album i to je bila i prva saradnja. Tako da ćemo za drugi album i nastaviti. I verujem da on može malo nešto drugačije da da za mene. Sigurno da da. Čovek zna svoj posao i to. O tekstu da ne pričam. Da ne pričam. Pa da. Mislim da već imaš hit. Da. On je stvarno, on zna da onako pogađa, što bi se reklo, srce, tako da eto, jedva čekam da se i on vrati, on odmara od septembra kad bude došao, da čujemo i to je neka nove pesme, pa ćemo videti. Hoće biti nekih narodnjaka, namenskih pesama? Pa biće, naravno, biće. Kažem, ja neću mnogo da bežim od žanra, kako kažu, kad hoćeš da nešto bude što nisi, onda izgubiš i ono što jesi. Tako je. Ja ću ostati tu gde jesam, ali ću malo da se onako pomaknem, što bi se reklo. Spotove? Možda neki duet? Da. Eto, možda. Aha, znači neki su pregovori u pitanju, je li tako? Ja mislim i da mi miriše na nekoga, ali nećemo sada. Ja, meni nije na to. Reći ću ti posle. Meni u poverenju. A nećemo gledalcima ništa reći. Ne. Ipak je Nadica naša drugarica. Da. To mislim da će biti stvarno onako pogodak. Pravi. Dobro. Pa ne znam, Vesni miriše, ti znaš ko je, ti znaš šta Vesni miriše. Ja mogu samo da se složim da će biti pogodak. Ja mislim da zna, ali dobro. Vidjet ćemo. Imaš dve šanse. Dve, da. Dobro. Hoćemo sada polako, evo, se približavamo kraju emisije. Rekla si da prestaješ sa radom, znači ne možemo ništa da najavimo nove nastupe i Bogu hvala, mislim, ono. Da, hvala Bogu. Nema boljeg povoda od ovoga koji ti se sada desio. Ostalo je da ti stvarno poželimo puno sreće. Hvala. Kako smo, eto, gotovo prve saznale da si u drugom stanju. Tako je. Ja mislim da je sasvim u redu i na proslavi da budemo i da nam se javi i da, molim te. I da cepamo tatu onako lepo. Sve. Cepajte sve. Slobodno, imate obe ručke, što bi se rekla. A možemo i da sačekamo da ti izađeš iz bolnice, pa da onda napravimo proslavu. Pa napravit ćemo i tada. Što je problem da se organizuje žurka? To je najlakše da se organizuje. Drago, ja se rado odazivamo. Tako, bez sve šale. Želimo ti puno sreće, stvarno. Držimo fige da sve bude kako treba. I bit će, naravno, i privatno i poslovno. Uživaj u svemu što ti se dešava. Hvala vama. Čekamo te sa novim pesmama, čekamo te sa tom malom foteljem tu pored tebe. Obećali smo gledalcima, to ćemo i učiniti. I šta sad? Ide spot. Šta slušamo, Nadice? Elegantno. Slušamo Elegantno. Da, muziku i tekst Pera Stokanović, aranžman Aleksandar Kobac.
Da, i Pera Stokanović je takođe isto deo drugog albuma, tako da će biti dosta njih. Sljedeće godine će biti dosta, da. Hvala ti, Nadice, puno. Hvala vam. Puno sreće, držimo ti fige. Hvala ti za ovo divno veče. A vi, poštovani gledalci, slušajte. Sada gledamo, Nadičin, i slušamo spot, pesmu, a odmah nakon toga se vraćamo u studio i odjevno kolo našeg Miloša Pavlovića Kike i njegovih momaka. Tako je. Emisiju gledate 3 sata posle ponoći, zatim ujutru je druga repriza i posle 12 časova već je na našem YouTube kanalu, a sad malo mi. Uživajte, lako noć, vidimo se sledećeg utorka.